podcast izlazi za svako večer. Da, ali bukvalno samo sa pet ljudi s kojima se ja družim. Šta, naravno treba da izlaziš. Niko nije ja, ono sad ja izlazim. Zavisi kako izlaziš. Izlazili smo ono svako večer, ali to je bilo onaj dnevno žutko od 7 pa do 12. Da, ali... Nisam bila uopšte totalno ono društvo. Vikend ne služi, zato napiješ se u petak i subotu i onda nedelj dana odmaraš. Ali ja sam u njenu godinu mogla da pijem svako večer jednom mesečno i to pripremim. Znaš šta može da je, pazi, posao mora da se ima, radno vreme, druženje s kolegama na poslu, pa se vratiš kući umorna, pa nemaš vremena za glupo. Slobodno vreme čavolska stvar, ja to znam najbolje jer ja čitav život sam slobodan, zato ja sam kockar i svako ode na neku stranu, znaš. Slobodno vreme, to je đavo izmislio. I stvar je što ti imaš višak slobodnog vremena i nemaš obavez. Kad god sam imao obavezu u životu, ja sam živeo normalan život.